I ljudi, dobrodošli na ove trike. Samo je tu moja otica. Jeste, tu je još. Krećemo se s auta. Šta će da radimo? S auta se strkamo. Šta će biti s kućom, a maline? Sarem su maline. Maline. I veliki pozdrav za sve slušalce. Uspio si, pičko jedno. Slimko! Ne da padneš, Slimko! Pobeda je ovde, Slimko! Bez jedne bobe! To je tata plus Liza! Be, pliseni! Stare sere! Pustir Liza! Be, pliseni! Stare sere! A? Mo zašto neće bre? A? Mo zašto neće bre? Majke ti moje! Majke mi tvoje! Majke ti moje! Majke mi tvoje! Ko je ovde meto baterije, boga moj otac, bili sam, bili sam, bili sam. Ljubav ja te. Juice! Prozdravi švedske!